pozdrav, dobrodošli na kanal 39 Tarot. Ja sam Tijana, a ovo je još jedno pika karti, izaberi kartu izvlačenje, odnosno tumačenje tarot čitanje. Imamo 3 ponuđene karte, izaberite onu koja vas intuitivno najviše privuče, tu su i kristali ako vam je lakše da pomoću njih izaberete. U svakom slučaju sledite svoju intuiciju. Ako vas privlači više od jedne karte, odslušajte obe ili sve 3 pa da vidite šta najviše rezonuje, ali uglavnom ćete znati već, vaša intuicija će osjetiti šta je to, gde se nalazi tačno poruka za vas. Nije slučajnost što ste naišli na ovaj video, ovo je znači poruka koju univerzum želi da čujete baš sada, postoji neka važna informacija ili nešto neki uvid do kojega možete doći kako biste bacili neko svetlo na svoju trenutnu situaciju ili na neka dešavanja ili na nešto što ste pitali, možda će se pojaviti odgovor. U svakom slučaju imat ćete ispod, kao i obično, vreme kada je koja grupa, da možete da odete direktno na svoje čitanje i stavit ću i link za karte, za većinu karata koje koristim u videu, kao i za to gde možete da saznate više o kristalima. Prva grupa, prva karta, ovo je poludragi kamen Hrizofraz, poludragi kamen Hrizofraz, zatim druga imamo ametist, ovo su mali kamenčići da ne bi previše mesta nam zauzeli, i imamo lapis lazuli, ovo je sirov. Tako da izaberite, a zatim se vidimo u vašem čitanju. Pozdrav vama koji ste izabrali prvu kartu, poludragi kamen Hrizofraz, i kartu koja kaže light, svetlost. Znači ovdje je reč o tome da se baci svetlo u smislu ljubavi. Podsjeća nas da svetlo može da prodre u svaku tamu. Znači ljubav je jača od svih negativnosti. Svetlost je jača od tame. Vi možete naći to svetlo. Hajde da vidimo koja je poruka za vas, da izvučemo karte. Da izvučemo, znači, za prvu grupu, prvu kartu. Znači, imamo čarobnjaka, magician. Znači, vi ovdje imate ogroman potencijal da manifestujete. Ne znam da li ste svesni kolika je moć u vama i u vašim rukama. Bukvalno imate mogućnost da nešto što je samo ideja, što je samo misao, što je želja, što je za sada još uvek samo u vazduhu, imate šansu da to sprovedete u delo, da to pretvorite u realnost, da to manifestujete u svojoj fizičkoj realnosti. Znači, imate veliku mogućnost manifestovanja svojih želja. Ono što je ovdje bitno jeste da vi treba da uskladite svoje želje i svoje postupke, svoju akciju sa onim što želite i sa svojim emocijama. Ako je to zaista ono što srcem želite, i ako to želite zato što istinski vaša duša to želi, šta god da je u pitanju, i ako uskladite taj osjećaj kao da to već imate i svoje svakodnevne akcije, da napravite znači korak, konkretne akcije, da ne ostane sve samo na željama i razmišljanju. Znači vreme je da stupite u akciju. Vreme je da se dela i da se dela iz ljubavi, znači da se krene u ostvarenje nečeg što vam je već neko vreme na umu i što istinski želite.
imate šanse, imate veliki potencijal da to sada sprovedete u delo. Mi uvek manifestujemo nešto, znači, ali ovde sada imate akcenat je na tome da se uskladite sa tim što želite, da uskladite i svoje emocije, i svoje postupke, i svoje želje, kako biste tačno ciljeno manifestovali nešto konkretno što želite. Kako ne biste prepuštali slučajnosti svoj život. Imamo i snagu. Imam utisak da ste prevazišli nešto ne baš tako lako, nedavno. I da ste pokazali ogromnu hrabrost i snagu i pokazali ste da ste sposobni da se nosite sa mnogo većim poteškoćama nego što to na prvi pogled izgleda. Znači, i vi umete nekom tihom snagom i tom nekom energijom ljubavi, harmonije i sklada, da ostvarite neke stvari, da prevaziđete probleme, da prevaziđete teškoće, da prevaziđete neke strahove, neku tamu koje, imam utisak da ste bili u nekoj tami. Možda su neki strahovi postojali, neka neizvesnost, ali vi ste svojom snagom i svojom stabilnošću, emotivnom, uravnoteženošću, to prevazišli. I treba da nastavite u tom smislu, znači da, jer vaša snaga je upravo u toj tihoj volji, znači koju vi imate u nekoj nežnosti, u nekom strpljenju i možete bukvalno da savladate sve pomoću ljubavi, svetlosti, pomoću lepe reči. I nemojte da odustanete, jer ste bukvalno nadomak cilja. Imate, znači, previše ste možda stavili tereta na svoje leđe, ali ovde definitivno ne morate da prolazite kroz sve to sami. Koliko god da ste vi jaki i sposobni, potražite pomoć ili jednostavno nemojte da nosite teret koji nije vaš, možda je i to još jasnija poruka ovde. Ti neki emotivni problemi, taj neki osjećaj teskobe koji vam je možda nametnut od drugih ljudi, možda neki osjećaj krivice koji ne pripada vama, koji nije vaš, koji ne treba da vas opterećuje jer jednostavno niste vi krivi. Imate neki teret emotivni koji vam otežava. Treba da bacite svetlost na to, da osvestite šta je to što vam otežava. Da savladate te strahove tako što ćete uz pomoć ljubavi i svetlosti, tako što ćete da osvestite prvo te strahove i taj teret koji nosite, a kada to uradite, to je već na pola puta da on izgubi svoju snagu i da ga savladate, to jest da ga se oslobodite, jer ne morate sami da nosite taj teret. Ako je nešto vezano za neke poslove, akcije, bilo šta što preduzimate u životu, što vam je teško, jednostavno nemojte da odustanete, nego zatražite pomoć, podelite taj teret, a ukoliko je reč o nekom emotivnom teretu, podelite to s nekim, tražite pomoć, savet, ako je potrebno, i stručnu pomoć, ali nemojte prolaziti kroz to sami, nema razloga. I veoma je lako rešivo da uz pomoć deljenja tih problema i bacanja svetlosti na njih, razgovaranja o tome sa pravom osobom, da vi to uspete da izlečite, da iscelite.
I imamo i sedmicu štapova. Nekako je neka borba tu. Jednostavno imam utisak da morate da objašnjavate nešto, imate osjećaj, imate potrebu da morate svima nešto da objašnjavate, da se branite, kao da vas svi napadaju, da morate da objašnjate, da se borite za svoje stavove i za to u šta verujete. I jednostavno to je ono što vam sigurno još dodatno otežava, jer vama je nametnuta neka krivica, ja bih rekla, i vi se borite sa tim tako što se pravdate, a treba da razmotrite da li ste zaista vi krivi i da li zaista vi treba da se pravdate nekome. Na to treba da se baci svetlost. I to je definitivno povezano. Ja imam utisak da ste se vi založili za sebe u nekom trenutku i da ste napravili neke korake koje su ljudima zasmetali jer ste nastupili kao moćna osoba. Znači, vi ste potrebili svoju moć u smislu svoju snagu, svoju pozitivnu energiju, svoju veru u sebe, samopouzdanje, akciju ste znači usmerili na ostvarenje nekih konkretnih stvari. Nekome to kao da je zasmetalo, kao da je neko hteo možda da vam nabaci neki osjećaj krivice zbog toga što radite na sebi, što se borite za nešto, borite možda previše loše izabrana reč, ali što se trudite da manifestujete ono što želite. Ovde imam utisak znači, da znači, je potrebno da se poradi na savladavanju tih sumnji u sebe, osjećaja krivice i nekih strahova, da je potrebno baciti svetlost na to, znači da li kroz samoanalizu neku, da li kroz psihoanalizu, da li kroz bilo koju metodu ili nešto što vama, ili jednostavno da sami sa sobom razmislite i razjasnite neke stvari, jer to je ono što može da vam pokvari, ne da vam pokvari, ali da vas uspori u tom vašem ostvarenju tih nekih vaših želja i ciljeva. Taj nametnuti osjećaj neke težine i krivice i potreba da morate da se borite, da se branite, da vas neko napada. Znači, razmislite o tome, znači poradite na tome. Koristit će vam mnogo. I opet, znači imam utisak da vi kao da hodate po jajima, da ne biste nekome zasmetali ili možda se i plašite da budete viđeni. Možda su ti podsvesni strahovi strah od toga da budete pred očima javnosti, da vas ljudi primete i zapaze. Možda je to strah koji vas koči da niste ni svesni. Možda jednostavno želite nešto da uradite značajno, možda nešto što podrazumeva da treba da nastupate pred drugim ljudima, možda ne da nastupate, ali treba da jednostavno budete viđeni. A vi imate kao neku potrebu da budete ispod radara, bukvalno, i nekako imam utisak da vam predstavljate skobu to izlaganje javnosti i to što će vas ljudi napadati ili vas možda već zbog nečega napadaju ili možda neki negativni prosto komentari na vaše postupke vam stvaraju neku težinu, što apsolutno treba da potpuno izbacite iz svog sistema. Ali ono što vas tu koči, koliko ja vidim u ovom manifestovanju, u onome što želite i onome što ste možda tražili, pitali, što pokušavate da postignete, to su ove stvari, znači
neki nametnut osjećaj krivice, strah da nekome ne zasmetate, ne bodete oči, da vas strah od osude, od napada drugih ljudi i taj neki strah da se izložite, da budete viđeni. Vi biste voljeli da to nešto radite ispod žita, bukvalno, da ne moraju svi da znaju šta radite. Ali nema razloga, vi možete potpuno da budete ono ko jeste, da budete ono što jeste pred drugim ljudima. Znači, i uopšte nema ničeg lošeg u tome, nego jednostavno tiho, smireno, stabilno idite svojim putem i nemojte se plašiti da se pokažete svetu i da pokažete šta znate i sve svoje kvalitete i ne obraćajte pažnju na te neke negativne komentare, jer ljudi koji su srećni i uspešni će uvek podržavati druge ljude, neće im otežavati put ka uspehu. Hajde da izvučemo još. Kaže pročišćenje. Znači, poruka je definitivno da treba da se očistite od tih nekih loših uticaja i tih podsvesnih strahova, da pročistite taj svoju podsvest i svoj sistem. Ovo također može da znači da vam je potrebno i fizički neka vrsta čišćenja, možda neka vrsta detoksa, posta, neko izbacivanje otrova iz svog organizma, iz svog sistema, iz svog uma. Znači, otrova u smislu strahova, komentara drugih ljudi, straha od javnog istupanja i tako dalje. Potrebno je jedno pročišćenje i vreme je dobro za pročišćenje, a pročišćenje se između ostalog na duhovnom nivou dešava tako što prvo postanete svesni svojih problema, osvetlite gde je to, šta je to što vam otežava, a zatim to očistite. I sada da vidimo još jednu poruku Oracle karata. Evo, pogledajte, molim vas, znači, kaže, let yourself be seen. Dozvolite sebi da vas drugi vide. Višestruka jedinstvena priroda, hrabrost. Hrabrost je biti ono što jesmo. Hrabrost je da budemo ono što jesmo i da dozvolimo da nas drugi vide u pravom svetlu. To zvuči kao kliše, ali to zaista jeste hrabrost. Potrebna je hrabrost da budemo to što jesmo, da živimo u skladu sa svojim željama, svojim svrhom i sa svojim istinskim željama, ne sa onim što mislimo da su želje zato što društvo smatra da to treba da radimo. Vaša poruka je da treba da budete hrabri i da se ne obazirete na to šta će neko da misli i da kaže i da jednostavno osjećajte strah, ali idite napred. Osvestite šta je to što vas plaši, što vas koči i kažete, aha, dobro, ja se plašim toga, ali nema veze, ja ću ipak to da uradim. I znači, sada je pravi trenutak da to raščistite sa sobom i sa drugima i da imate hrabrosti i da imate pravo da budete to što jeste i da je u redu da drugi vide vaše pravo ja, jer vi imate želje koje imate sa razlogom. Tako da je sasvim u redu da bez obzira na to kako drugima izgledalo to zašto se vi zalažete i šta vi želite, da vi idete tim svojim putem i ukoliko vam je to otežavalo ili ukoliko vas je to
možda privremeno zaustavilo, vreme je da se to očisti. Znači, poziv veliki jasan je da razmislite o tome šta vas to otežava, koči, koji su to strahovi i da onda to očistite, jer imate ogroman potencijal trenutno da manifestujete neke fantastične stvari koje želite. Veliki pozdrav za vas i vidimo se u nekom novom čitanju. Pozdrav za vas koji ste izabrali drugu kartu, poludragi kamen ametist. Karta kaže Come Together. Znači, akcenat je ovdje na nekoj vrsti timskog rada. Ovdje vam je poruka da treba da se udružite sa drugim ljudima, sa nekim istomišljenicima, sa ljudima koji rade na istom cilju kao vi ili koji su slični vama i koji imaju slične želje. I definitivno će vam biti lakše za šta god da se trenutno zalažete, šta god da radite, šta god da pokušavate da postignete, da zatražite pomoć, odnosno ne pomoć da neko sad vama pomogne, nego da vi zajedno kao grupa ljudi, kao tim, radite na nečemu, ali ajde da vidimo detaljnije. To je samo neka prva poruka. Šta je to što vi treba da čujete baš sad? Imate ovdje neku, znači, onako, baš jurišete ka nečemu. Vi ste veoma čvrsto odlučili i ne vidite ništa drugo sem svog cilja, što je za pohvalu, ali ajde da vidimo detaljnije. Da, imate i ovdje, znači, uspeh i priznanje. Nešto mi ovdje govori da vi nekako volite da sve uradite sami, nemate strpljenja da radite kao tim sa ostalima, nekako volite vi da jurite sami za svojim ciljevima i svojim uspehom i želite prosto da sami uzmete sve zasluge, naravno. Nekako ovdje i vidim da ćete vi doživjeti neko veliko priznanje i bit ćete jako ponosni na svoje uspehe. Ali uopšte ne morate sami da idete ka svom, znači, tom nekom cilju. Vi, i ako radite kao deo tima, vi opet možete da uživate u tim priznanjima i uspehu. Nešto tu se započinje što je perspektivno. Moguće da započinjete nešto vezano za neka nova znanja, možda učite, izučavate nešto novo, započinjete nešto što do sada niste radili, u čemu ste početnik i jednostavno sa velikim interesovanjem počinjete da se bavite nečim. Rađa se neka nova ideja, neka ponuda, neki projekat, nešto. Dobijate možda neku potvrdu, odnosno neku pozitivan odgovor koji će dovesti do nekog novog početka. Da li je novi posao, da li su studije, nešto tog tipa. I to je ovdje, znači, to je ovdje akcenat na tome. Samo da idemo dalje. Malo ste, kao da će vam biti ponuđeno više izbora, nećete biti sigurni. Kod tog nečeg novog što treba da započnete, kao da
nećete baš biti fokusirani jer niste sigurni odakle da krenete i imam utisak da tu nastupa taj timski rad. Znači, ne možete sami sve. Ne možete sami da hendlujete bukvalno sve aspekte tog nekog posla ili situacije. Potrebno je da uključite druge ljude i da vi budete, znači, deo nekog tima koji će raditi na tome. I nameće se ova karta, znači, možda čak i je dovoljno jedna osoba, znači ne mora da uključuje petoro ljudi, znači u svakom slučaju ne sami, znači uspeh vam stoji ako se udružite sa nekim, sa nekom osobom ili sa grupom ljudi. Još brži i bolji uspeh. Nemojte da žurite kako biste sami radili na nečemu misleći da želite sve sami da završite. Znači, ovde možda je zamka u tome da možete napraviti grešku jer ipak više očiju bolje vidi. Da vidimo još. I neki balans. Znači, potrebno je da nađete pravu ravnotežu između poslovnog i privatnog života, između obaveza i zadovoljstava, između samostalnog rada i timskog rada. U ovom periodu je potrebno da uspostavite tu neku ravnotežu i da ne idete u važne neke stvari i akcije sami, nego da zatražite pomoć, odnosno da se uključite u neku grupu ljudi koja se već bavi time što vi želite da postignete. Mnogo ćete lakše postići uspeh i bit će vam lakše i bolje na taj način. Udružite se, znači, sa drugim ljudima koji imaju slična interesovanja i slične ciljeve kao vi. Moguće čak da ćete kroz to udruživanje sa tom grupom ljudi, da vas tu čeka poznanstvo emotivne prirode, znači sa nekom osobom s kojom ćete ostvariti i neku dublju vezu. Tako da poruka je da gledate gde god možete da se udružite sa nekim ljudima, da budete deo nečega, jer vas tu čeka i uspeh, a moguće i neke emotivne, neke lepe stvari. Hajde da vidimo još poruku jednu. Energija. Znači, potrebno je da udružite energiju sa ljudima koji su istomišljenici, koji imaju ista stremljenja, iste stavove i tako dalje, iste želje, slične želje kao vi. Jer kada udružite energiju sa takvim ljudima, znači ta energija je bukvalno veoma moćna i možete mnogo brže i lakše ostvariti svoje ciljeve. Produktivnost takođe, znači definitivno koliko god da ste sami produktivni i uspešni, još više ćete biti u timu. I stimulation, znači kada vi vama nestane ideja ili kada vama popusti pažnja, tu je uvek neko drugi. Znači, ko može da uskoči. Dakle, definitivno oslonite se na druge ljude, budite deo nekog tima, pridružite se nečemu i imat ćete mnogo, mnogo više uspeha.
Idemo dalje da vidimo sad poruku Oracle karata. Šta je to što treba da znate sada? Poruka je, znači, skrivene su tajne, izgubljena mudrost. Aha, pogledajte malo dublje. Imate, znači, taj moment neodlučnosti i nešto gde je potrebno da malo dublje i malo bolje pogledate, sagledate situaciju, da ne požurujete i da tražite ta neka znanja i nešto, neke informacije koje možda nisu očigledne i moguće da mogu drugi neki ljudi da vam u tome pomognu. Da vidimo još. Kaže, mudrost univerzuma je u vama. Znači, svaka osoba ima u sebi, ima mogućnost da se poveže sa tim znanjima u univerzumu, znači sve što su ikada ljudi saznali, radili, doživeli, iskusili, postoji. Ta energija postoji i mi imamo mogućnost da se sa tom energijom povežemo. A ovde kod vas imam utisak da će biti još uspešnije, plodonosnije i lakše ukoliko se udružite sa drugim ljudima, jer što više iskustva, to je, znači, veći uspeh. Svako ima svoje iskustva, svoj neki pogled na stvari, svako može da da neki svoj doprinos situaciji. I šta god da je ovde u pitanju, uopšte ne mora bude posao, znači razmislite o tome na koji način možete da iskoristite neka druga iskustva i znanja nekih drugih ljudi na vašem životnom putu i kako biste bolje ostvarili to što želite. I moguće je da ćete nešto čuti, da će vam neko nešto ispričati. Možda će vam neko od tih ljudi s kojima se udružujete ispričati neku priču o nekome koga zna ili o nekom ili o nečemu što negde pročitao. Imam utisak, znači, da u vama, kao i u svakoj osobi, leži mudrost univerzuma i moćniji ste kao tim i onako su svi ljudi povezani, a kada se povežete sa ljudima koji dele sa vama iste vibracije, iste emocije i stremljenja, onda je to izuzetno moćno. Ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom novom čitanju. Pozdrav svima koji su izabrali treću grupu, poludragi kamen, lapis lazuli, a karta kaže magična kapija i kaže da je potrebno hrabrost da se zakorači u nepoznato, a opet najveća nagrada se nalazi tamo, znači s druge strane. Kada izađemo iz sopstvene zone komfora i kada promenimo nešto, tu počinju da se dešavaju stvari i tu počinje da se dešava magija. Zato se i zove magična kapija. Magična kapija je u stvari izlazak iz naše zone komfora. Znači, vera u to da zakoračimo u nepoznato. Vera u život i spremnost da zakoračimo u nepoznato kako bismo doživjeli nešto još bolje. A sada da izvučemo karte. Biće potrebno da budete
veoma racionalni i asertivni. Znači da jednostavno bez okolišanja se zauzmete za neke stvari, da nekome kažete šta treba da kažete, ono što vam je na umu, bez ustručavanja. I ukoliko vas to plaši, ako je to izlazak iz vaše zone komfora da otvoreno nekome kažete nešto u lice, onda definitivno to treba da uradite. Da vidimo dalje. I još jedna kraljica. Ovo je sad kraljica pehara. Znači to što ćete biti asertivni i što ćete se zauzeti za sebe i za ono što verujete i što nećete trpeti ničije gluposti, da kažem, ne znači da vi gubite svoju ženstvenost i svoju empatiju i svoju sposobnost da volite. Naprotiv, znači potrebno je da biste imali zdrave emocije, da bez ustručavanja govorite o onome što vam je na umu. Definitivno utisak da će vam se nuditi nešto, ali vi možda ne prepoznajete da u tome leži neki potencijal. Znači, kao da imate neki osjećaj da nije to, a moguće da jednostavno imate neki trenutno, znači, takvu situaciju da sve vam je tu, dostupno vam je, ali i to što vam je dostupno vam nije dovoljno dobro i vi biste nešto drugo. I tu je potrebna ta hrabrost da zakoračite u to nepoznato. Da vidimo dalje. Definitivno vama treba neka avantura u smislu akcija, nešto uzbudljivo. Pada mi na pamet neko putovanje. Bukvalno, znači, potrebno vam je nešto da vam razbije rutinu, neko uzbuđenje, nešto da radite sa strašću, sa interesovanjem, da se zabavljate. Trenutno kao da su vam emocije malo previše ravne, da kažem. I potrebno je nešto da unese neki život u to, neku energiju. Mesec. Ovdje je potrebno da slušate svoju intuiciju. Jer ako vam nešto govori da nešto ne štima, a iako možda vam svi drugi govore da ste nezahvalni, da imate sve, da treba da prihvatite to što vam se nudi ili što vam neko nudi, a vi jednostavno, iako to je sve lepo, ali vi niste oduševljeni i ne ispunjava vas, to slušajte svoju intuiciju ako vam govori da vam je potrebno nešto drugo, nešto uzbudljivo, da to jednostavno je mlako, da to nije to i da vas čeka, ako budete imali hrabrosti, da jasno kažete ne, da budete oštri na jeziku, da kažete ne, onda imate šansu da zaista i doživite neko emotivno ispunjenje. Zanimljivo, ovdje imam utisak zaista za neka situacija da se nudi nešto, neka veza ili nešto što je možda kao sve super ispravno i tako treba i on je fin, ona je fina, treba da budeš s njim ili s njom, a vi osjećate da to nije to. Ili ste već s tom osobom, ali nešto nedostaje. I ovdje vam se javlja ta neka intuicija i želja da poslušate, da krenete u nešto. Znači, nepoznato, da možda
iskomunicirate neke svoje želje, ako je u pitanju u vezi situacija, znači da jasno kažete šta želite, šta ne želite, jer tako biste i podigli na viši nivo taj odnos i imali biste više sigurno iskrenih emocija i uzbuđenja. Dakle, ključno je da budete veoma konkretni i jasni i da se zauzmete za to što želite. Odnosno da ako vam nešto smeta ili nije skroz po vašoj meri, da to jasno kažete. I to možda izgleda kao izlazak iz zone komfora i možda je zastrašujuće na prvi pogled, bojite se kako će ta druga osoba da reaguje, ali to je jedini način da budete autentični, da živite ispunjen život i da imate kvalitetne odnose, otvorene, da doživite maksimalno sve što možete u toj vezi, u tom odnosu. Znači, morate jasno da izrazite ako vam nešto nije po volji. Jer ako osjećate da nešto nije kako treba, onda ste u pravu, jer imate, znači, baš izraženu tu intuiciju. Vama treba, znači, ta neka potreba za uzbuđenjem, avanturom, nešto tu govori da tu nešto treba da se poradi. Znači, definitivno. I jednostavno možda potrebno je da zaista se potpuno saslušaju obe strane. Možda znači vi također treba da, kao što ćete jasno i glasno reći šta vam smeta ili šta želite od nekoga, isto tako treba da uvažite i drugu stranu i da saslušate, zaista da čujete šta je to što druga osoba želi, kako se osjeća, šta ima da kaže. Jer opet, znači, akcenat na nekom građenju odnosa i na uzajamnom poštovanju i na prihvatanju toga da su ljudi različiti, ali da svako donosi neki svoj kvalitet u svaki odnos, poslovni ili emotivni. Pravda, znači opet, znači baš onako jedan balans, uspostavljanje neke ravnoteže između onoga što vi želite i šta govorite i šta komunicirate i šta ste spremni da li ste spremni da saslušate i druge u tome šta oni imaju da kažu i šta oni žele. Znači, eto, ako vam to znači nešto, potrebno je da se gradi odnos neki i da se bazira na otvorenoj komunikaciji i na uzajamnosti, na nepristrasnosti, a definitivno ako osjećate da nešto nije kako treba, ako vam nešto intuicija govori, poslušajte, preduzmite nešto, pričajte o tome, razgovarajte. I znači taj osjećaj nekog nezadovoljstva, iako je na izgled sve ok, je definitivno neki znak da treba da razgovarate. Jer ako ne napravite taj korak, ništa se neće promeniti nabolje, a ako ga napravite, koliko god da se plašite, definitivno ovde, sudeći prema ovome, imate mogućnost da se zaista cijela ta situacija popravi i da se bukvalno emocije uravnoteže, da se probude, da jednostavno dođe sve nekako na pravo mesto. Balans između primanja i davanja. I uvažavanje, znači međusobno svakako akcenat je na tome. Ajde da vidimo, da izvučemo još par karata. Regeneration, znači potrebno je da se bukvalno nešto regeneriše, da se obnovi.
definitivno, znači, situacija, iako izgleda da je onako ok, znači definitivno može da bude fenomenalna, znači treba da se poredi na tome. Ukoliko je u pitanju veza, definitivno, znači, potreban je neki razgovor i neki rad na tom odnosu. I veoma jasna poruka komunikacija. Znači, akcenat je ovdje na komunikaciji toga kako se osjećate i jasno izražavanje toga šta hoćete, šta nećete, šta želite od odnosa ili od bilo kakve, od drugih ljudi u bilo kojoj situaciji. I da vidimo još poruku Oracle karata. Šta treba da čujete? Intuicija, unutrašnje vođstvo. Znači, poslušajte svoju intuiciju, razmislite o tome, o situaciji trenutno u svom životu i onda u skladu sa tim što osjećate, preduzmite konkretnu akciju, razgovarajte s kim treba da razgovarate. Znači, oslušnite da li vam intuicija govori da nešto nije baš skroz ok. Idemo dalje. Još jednu. Šta treba da čujete baš sad? Aha. Kaže, podizanje vela. Dovođenje svega u pitanje, sve što nije usklađeno mora da nestane. Jedno preispitivanje, znači tačno, jedno preispitivanje svega, znači oslušnite šta je to što nije u skladu sa vama, što je, što bi se reklo, off. I definitivno preduzmite akciju, razgovarajte pre svega, napravite neki korak, jer to je jedini način da dođete u balans i u sklad sa sobom i sa svetom oko sebe. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše do sljedećeg čitanja. Ćao!